Danas, kako sam napredao u snimanju svojih postova, a snimio sam 2000 postova, svako večer moji postovi izlaze na YouTube, na Facebook, na Twitter. Dobro su gledani. Na desetine mojih postova su u miksovima i vodeći su na rang listama popularnosti, što je jako dobro, sa milionskim pregledima. Mislim da mi danas, kada sam uspeo, nije potreban menadžer, niti bilo kakva promocija, bilo koje televizije. Najteže sam odradio, tako reći, sam. Naravno, imao sam tu pomoćnike koji ne vole da se eksponiraju, ali nadam se da će jednog dana da odluči da se eksponiraju, mislim, bar malo da im se zahvalim što su pri pomoći. Naravno, moj bloger je broj jedan, a zna se ko je moj bloger. I hoću samo da kažem da od medija nisam imao nikakvu pomoć, od novinara nikakvu pomoć, od nijedne televizije, dakle, nijednu pomoć nisam imao. No, moram da napomenem da sam srećan sa snimanjem i sa pričama, pevanjem koje širim i koje radim, pošto smatram da je to umetnost i kultura. Mislim da sam dosta dobrog uradio i da sam se usavršio do te mere da mogu da se bavim i glumom. Mislim da ću tek imati dobre radove i jako mi je drago da sam se vratio na radno mesto i na dobro mesto i uspeh je tamo gde mi i je mesto. Pa svima nama i vama je poznato da sam ja uvek pozivao novinare, kolege, televizije na saradnju, na kolektiv neuspehe, da nikada na nikog nisam bio ljubomoran, da ničije tajne nisam krao, da se nikada nisam hvalio, važio, da sam čak pravio i budalaštinu od sebe da bi zabavio populaciju, naravno. Znao sam da će to imati uspeha, kao što sam znao da će imati uspeha i pesme koje sam sam izmislio, izvodio i svirao. I mnoge priče koje ste čuli, interesantne, kako sam čuo od prijatelja. Mnogi se tako i edukuju, uče, dakle, čuju što nisu znali i tako postaju iskusniji, što za mene radost. Dakle, i to je jedan seminar, jedno predavanje. Mada ovim putem želim da vas pozdravim i da vam objavim jednu novinu, da ću u novoj godini 2021. odnosno 2022. održavati seminare iz oblasti bodybuildinga, borilačke veština i bezbednosti. Tako da svi oni koji žele da sarađuju sa mnom imaju moje pozdrave, imaju poruku da mi se jave kako bi sarađivali, pošto smatram da smo samo tako jači. Dakle, svi koji žele da sarađuju, ja sam na raspolaganju i naravno da želim uspehe obe strane. Nisam samo živ, nisam halav kao mnogi, ne važim se, nisam se uobrazio, ne liču se uobraziti. Često spreman da se spustim dole. Ne želim da letim visoko kao soko, kao što mnogi lete kao soko, a padnu dole kao patka. Glume nekakve koje kakve legende, fantaziraju,
boluju od neke popularnosti, a u stvari nisu niko i ništa. Meni je čak i žao što sam ja neki ljudi upoznao, verujte mi. Toliko se prave važni da na tim profilima Facebooka izjavljuju da su javne ličnosti, da su neki medicinski radnici, neki doktori, neke legende, a da ih upoznate, rekli mi boje da ih nisam upoznao. Nema smeha, nema radosti, nema komunikacije, nema ni nauke. Medicinski radnik ne zna anatomiju tela, ajde, kome pričaš bajke, balalajke. To im je želja, to bi oni želeli. Ili recimo osobe koje se edukuju u 40. godini, pa čak i kasnije. I sad teraju da budu u visoki rang. Mislim, to je za mene... Nemam komentar. Mislim, ako se nisi iškolovao do savršenstva u mladosti, pa u 40. godinama i u 50. već ideš u penziju, ali se edukuješ. Pa zamislite vi sad, kad bi ja počeo da se edukujem. Uđe su na neke seminare, dobio neke sertifikate, koju diplomu i onda su oni ko su oni. Onda oni polete visoko, visoko kao visoko. Onda su oni visoko strukovne ličnosti. A u stvari, kada bi bili na ispitnoj komisiji, cela bi se komisija smijala. Evo recimo, profesionalni bodyguard kojeg ja poznajem, ne zna anatomiju tela, sramota. Ne zna da vozi biciklu kao bodyguard. A da ne kažem sad dalje, nećemo daleko. Pa recimo, bilo je pre neke 2,5 godine neki lik kao ispričao kao kako ja kao pričam teme ili istorijat, ja bi to rekao. Ili se gradim na tuđoj popularnosti. A zamislite, a ja popularniji od njega 3000 puta. Samo što se ja šalim, veselim, smejem i sve radim, što se kaže nonšalantno. Bez napora, bez neke sile, bez nekog guranja, trpanja. Iako oni pričaju da se ja guram, oni se guraju. E, sad je došlo da se guramo. Oni mene guraju van, da ja ne napredujem. Ja se ne dam, ja se borim, ja se tiskam. Znači, idemo gore, dole, levo, desno. Tako da se nećemo lako dati. Pa sad da vidimo ko je jači, mislim, psihički, ne fizički, pošto ja nasilje ne podržavam. Dakle, reality igra tek počinje. Ja počinjem svoju uskoro reality igru. Pričao sam da nam trebaju godine i godine da se mi upoznamo. Evo sad sam snimio 2000 postova. Mislim da ću poslije 2500 postova početi tek da radim reality igru. I meni nije potrebna partnerka da se ljubimo, mada mogu da i to pribavim, da se ljubimo, da se volimo, da se skidamo, da se šalimo, mazimo, valjamo, venčavamo, pravimo bebu. I to nam ne treba, ljudi moji. To nikakva popularnost nije. Ako šumen nije sposoban da zabavi populaciju sa svojim idejama, sa svom pojavom, onda mu to ne vredi. Ja bar tako mislim. E sad, ja verujem da se mnogi sa mnom slažu. Primam jako veliki broj poruka, jako veliki broj pisama, podrške, da sam ja u pravu, što mi je i drago. Mada ja ne moram biti u pravu. A da. E sad, mnogi će reći, Milane, šta je to na glavi, da li je to turban ili šta si sad neki?
Ave Cezar. Sasam. Ave Cezar. Iz doba Rimljana. Kad je bio Konan i Spartak, Gladiator, Zevs, Apolon. Dakle, ja sam sad bog bogova. Ahilej. Ahilej. Dakle, tek počnem sa napretkom. I hoću da pokažem dušmani da sam Apolon, da sam Herkul, da sam Spartak, da sam gladijator, da sam Konan, junak, junačina, nad junačinama, da sam Kraljević Marko, da sam Ave Cezar. Dakle, moj novi nadimak je Milan Nikolić, Ave Cezar. A dušmani, ovo je za vas. Dole.